Dobar dan svima, hvala što ste došli na ovu pres konferenciju. Zakazao sam je juče, među vremenu se desilo još neke stvari, pa bih želeo da o svemu tome danas ovde govorim. Pored mene su ljudi koji su u gradu Beogradu obavljali funkcije gradskih sekretara, odnosno gradskih ministara, ako dam sebi slobodu da tako jasnije objasnim šta je bio njihov posao, zaduženi za razne resore, od finansija, obrazovanja, dečije zaštite, saobraćaja, urbanizma i svega onoga što u stvari omogućava da ovaj grad funkcioniše. Već više meseci govorim o istoj temi, govorim o uvođenju jednog totalitarizma u državu Srbiju, govorim o tome gde kao država i društvo idemo i kakve će biti posledice svega toga. U petak su moje reči još jednom dobile potvrdu hapšenjem doktora Branislava Katančevića, čoveka koji je bio član Demokratske stranke dugi niz godina, iz te stranke izašao pre 6 godina, a koji je najveći deo svog životnog veka posvetio razvoju Ribarske banje gde je bio direktor. Nikoga nije smenjivao kad je izašao iz Demokratske stranke ili je radio dobro svoj posao, o čemu govori podatak da je nivo investicija u banju preko 12 miliona evra, da je 220 ljudi dobilo posao, da su kapaciteti popunjeni 95% i da je to bilo ubedljivo najbolja ustanova tog tipa u državi Srbiji. Doktor Katančević je na izboru u Kruševcu izašao kao grupa građana, stavio svoje ime i svoj rad na ocenu svojim sugrađanima i pobedio na tim izborima i Demokratsku stranku i Srpsku naprednu stranku i SPS i sve ostale stranke koje su izborima učestvovali. Na osnovu toga je njegov pokret ušao u vlast. Doktor Katančević i pokret su doneli odluku pre godinu dana da se vrate u Demokratsku stranku. Posledice te odluke su bile njihovo izbacivanje momentalno iz vlasti u Kruševcu i protivzakonito smenjivanje sa mesta direktora banje. U isto vreme započeta je dalja hajka na njega po dobro oprobanom scenariju krivičnih prijava i svega koja je kulminirala njegovim pritvaranjem u petak, upravo na dan kad je 250 ljudi optuženih za narkobiznis takođe uhapšen. Doktoru Katančeviću određen pritvor od 30 dana, saslušanje 7 svedoka, apsolutno je jasno da je ovo još jedno u nizu političkih hapšenja i progona ljudi koji drugačije misle. Mislim da je sramota da ljudi koji imaju ogroman broj priznanja u ovoj državi od raznih organizacija, od Srpske pravoslavne crkve, priznanje iz inostranstva, ljudi koji su radili sjajno svoj posao i pokazali da je u najgorim mogućim uslovima može da funkcioniše jedan sistem, budu na ovakav način maltretirani. Naravno, sve što se desilo njemu je tad bila poruka svima onima koji bi želi da se pridruže Demokratskoj stranci, šta će im se desiti ako takvu odluku donesu. Moram kažem da sam ponosan što je Branislav Katančević se vratio u Demokratsku stranku i prepoznao ono što radimo ovih 14 meseci. Da sam ponosan što uz njega ušlo mnogo ljudi, pa ušao i njegov sin, dr. Andreja Katančević, jedan od najmlađih doktora pravnih nauka u Srbiji, asistent na Pravnom fakultetu u Beogradu, što je postao član predsedništva. Sjajno je za Demokratsku stranku kad takvi ljudi prihvate da se politički angažuju da budu deo ovog tima. Nastavak te hajke danas doživljavamo i u gradu Beogradu. Dok ja razgovaram sa vama,
otkucano već 13 rešenja o razrešenju sekretara i ljudi koji obavljaju odgovorne poslove u gradu Beogradu. Neki od njih su ovde danas sa mnom, koliko je ovom kratkom roku mogao da nas se okupi. To su ljudi koji su vodili određene resore ovom gradu i omogućili da ovaj grad funkcioniše. Među njih 13 ima dosta njih koji nisu ni članovi ni jedne stranke, nego su kao i ostali izabrani na osnovu svojih kvaliteta. Upozoravam već 2 meseca šta će se desiti u Beogradu. Kad izabran privremeni organ, ovde pred vama sam rekao, ne želim da kažem jednu negativnu reč o ljudima koji su ušli, želim da verujem da su tu došli da bi radili svoj posao, da ovaj grad nastavi da funkcioniše do izbora i da će tako se i odnositi prema poslu. Tada sam rekao i ponavljam, privremeni organ po zakonu obavlja samo tekuće neodložne poslove da bi ovaj grad funkcionisao. Nema pravo, jer za to nema ni razlog, da donosi bilo kakva kadrovska rešenja, osim eventualno ako neki sistem ne funkcioniše, ako imaju argumente da dokažu da uz ljude koji ga vode će on se zaustaviti i propasti. Ovde sve funkcioniše. Nema nikakvog razloga da se smenjuju ovi ljudi i da se ovih dana smenjuju i direktori gradskih preduzeća koja sva po završnim računima imaju pozitivne bilanse i koji su takođe odgovorno i dobro radili svoj posao. Ukoliko danas na sednici veća koja je zakazana za 18 časova se donese odluka koja se priprema, to će biti jasan dokaz da ovo nije privremeni organ, nego ovo istražno kazneni organ koji je vlast uspostavila u Beogradu, želeći da mimo izbora, mimo iskazane volje građana, u potpunosti preuzme vlast, partijsku i ni jednu drugu, i da na taj način funkcioniše do izbora koji, kao što znate, moraju biti održani do polovine marta sledeće godine. Ovo je još jedan dokaz da Beograd u jednom vanrednom stanju, da je ovde zaista jedna prinudna uprava i da se krše zakoni i propisi o zemlji. Da biste danas postavili toliki broj ljudi, to znači da se prethodnih 7 dana, 10 dana bavili kadrovskim rešenjem da bi do njih došli. Umesto da se bavite onim zašto vam je vlada dala mandat, a to je da obezbedite funkcionisanje normalno grada Beograda. Sigurno nisu ta kadrovska rešenja dogovorena juče, a sprovedena danas. To je ozbiljna sramota za Beograd i za one koji takve stvari rade. Ja sam tražio od svih svojih saradnika, od dana kad sam smenjen, da svoj posao rade maksimalno odgovorno. Tražio od njih, kad je uveden privremeni organ, da nastave da rade svoj posao kao i do sada, da omoguće Beograđanima da nastave da žive na uređenom sistemu, očekujući i od druge strane da se na isti način ponaša. Na moju žalost, opet se pokazuje da uz ovu vlast jednostavno nije moguće funkcionisati na taj način. Ponovit ću još jednom, smenjivanje ljudi, od kojih mnogi nisu članovi stranke, je nešto što je protivno zakonu, što izlazi van mandata ovog veća i što predstavlja pokušaj preuzimanja vlasti u Beogradu bez izbora. Kada bi mogli, oni bi bili srećni da ovako bude 12 meseci. Na njihovu veliku žalost postoje zakoni koji propisuju rokove za izbore, oni će biti održani u martu. Do tada očekujem da se potvrde moje reči, da se nastavi uz pomoć i nekih medija, fabrikovanje afera, očekujem da ljudi budu privođeni, hapšeni, pritvarani, da se politički obračun u okviru predizborne kampanje nastavi na način kako je to rađeno u Srbiji, a do sada nije rađeno u Beogradu.
ukoliko postoje ili su postojale indicije da je bilo ko od ljudi u gradu Beogradu kršio zakon, godinu i po dana je bilo sasvim dovoljno vremena da se sve istrage sprovedu i da za one za koje postoje osnovne sumnje budu procesuirane. Ništa od toga se nije desilo, sve ono što se dešava danas, sve što će dešavati u sledećim mesecima predstavlja isključivo politički progon i odmazdu prema onima kojima su Beograđani dali svoje glasove pre godinu i po dana. Izvolite. Ukoliko već je prekršio svoje zakonske osnove i mogućnosti za svoj rad, mislim da ne postoji zaista njeno opravdanje da gospođa Pašić više ostane deo tog organa.